Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Nauka i misterije produkcije Balkan Info. Ja sam Nemanja Blagović, a sa nama je danas Sanja Milosavljević, autorka knjige Negovanje sa ljubavlju kroz hemoterapiju i zračenje, medicinski radnik koji se služi zvaničnom i alternativnom medicinom radi vraćanja organizma u ravnotežu. Sanja je inače po struci pedijatrijska sestra, možemo reći da je najpoznatija po svom znanju u pravilnom korišćenju bilja kako bismo se ozdravili od najtežih bolesti. Sanja, dobrodošli, hvala vam na izdvojenom vremenu. Dobar dan, Nemanja, hvala vam. Evo za početak, kako je i dalje ta situacija sa korona pandemijom, nazovimo to tako. Da li nam možeš dati neko tvoje iskustvo iz prve ruke, kako to izgleda u direktnom kontaktu sa pacijentima i kako najbolje izbaciti taj virus iz tela, ako možemo još reći, koristit će se pre svega bilje. Pa bilje se jako dobro pokazalo u ovom situaciji, čak i u onom momentu kad nismo ni znali da je ova pandemija u pitanju, ali nakon kad je proglašena, onda smo videli da već mesec dana su se ljudi javljali sa simptomima koji su dati od koronavirusa. Izvini, kad je to krenulo? Znači, govorimo da smo imali slučajeve pre nego što je bilo Pa zvanično. sa takvim simptomima ili sličnim, vrlo sličnim simptomima se dešavalo već u januar, februar. A onda je kod nas u martu, je li tako, Da. proglašeno i jeste, gde smo svi saznali za to zvanično i dobili na kraju uputstva koji su simptomi. Ali sam prepoznala da se javljalo i još ranije. Samo što smo mi to tretirali kao bilo koje obolenje gde treba ojačati sistem za disanje, gde se treba pobrinuti za pravilnu negu sluzokože i to je odlično prolazilo uz antibiotike bez komplikacije. Dok Tako nam da... nisu rekli da se radi o nečem E, drugom. pa onda posle kad smo shvatili, jeste, i posle sam imala prilike da radim sa ljudima koji su me pitali za savet. Znate da smo bili u izolaciji, znate da su u bolnicu i lekarima išli samo ljudi koji su imali komplikacije. Tako da sam onda imala priliku da pratim od kuće, u kućnim uslovima, nisam išla u posete, ali nije mi bilo dozvoljeno, nego smo telefonski obavljali, dobili su uputstva šta da rade i sve je dobro prolazilo. Ali tu imam svoj, kako da kažem, metod koji preporučujem šta da se radi i kako da se održava sluzokoža pre svega nosa i usta, odakle kreće. Zatim, šta da se radi kod problema sa disanjem, naravno uz pratnju doktora i terapiju zvaničnu. Jel, svi budu pokriveni antibioticima, tako? Tako da to je sve zajedno ide, samo imaju poseban način negovanja. Ono što je jako važno i što malo ljudi je obratilo pažnju, znači bilo kakvi problemi sa disanjem kad nastanu. Jako je važno, pogotovo u ovom slučaju, da se ide na visoko uzglavlje, da se spava, odmah se spava na visokom uzglavlju. Nas su davno učili u školi čim čovek ima problema sa disanjem, čim ima povišenu temperaturu, ako puno leže u ležećem stavu, može da se razvije upala pluća. Znači, to je prva i osnovna prevencija da ne dođe do upale pluća, da se podigne uzglavlje i da se spava na To se višem inače ne uzglavlju. radi. Pa radi se. Samo ne znam, mislim, radi se, ne znam da li ljudi znaju to i da li im je preporučeno, ali radi se. Znači, tog momenta kada visoka temperatura ide, kada idu problemi sa disanjem, odmah ide povišeno uzglavlje. Znači, viši jastuk. I to je prvo i osnovno da ne dođe do, recimo, problema kasnije, da se ne razvije upala pluća. Tako da sam ja to praktično svima preporučivala, jer meni to normalno, kako da kažem, to je ono što ide u negu i u preporuke. Kod bilo kakvih viroza, visoke temperature i tako dalje. I odlično je prošlo. Znači, prvo visoko uzglavlje, druga stvar je ono što je jako dobar efekat ima, a to su inhalacije. Nekada lekar preporuči inhalacije, normalno sa nekim određenim lekovima. Ako lekar ne preporuči inhalacije, onda je uvek prelepo raditi inhalaciju sa morskom solju. Znači, ne možete da pogrešite. Ne možete da se predozirate. Znači, samo se radi inhalacija, stavi se, recimo, litra do dve vode, stavi se unutra, kaže, šaka jedna morske soli, sve da prokuva, starinski način, kao što su se naše, znate ono sa peškirom, pa kad se nagnete, pa udišete topla isparenja, ali šta, morska sol u isto vreme i osvežava,
naš sistem za disanje, znate da je jedan od simptoma suvoće. A suvoće, a sluzokože dovodi do toga da se lako zakače i bakterije i virusi i sve živo za nje. Znači ona mora biti vlažna. I onda samo se radi inhalacija morskom solju, diže se prvo na usta, posle se diše na, ovaj, na nos, pa se posle diše i na usta. Znači da se i sa jedne i sa druge strane ta sluzokoža osveži toplim isparenjima. I, i na kraju, to se može raditi 2-3 puta dnevno. Čak i moja preporuka, ako ljudi imaju problema sa kašljem, znači već su počeli da kašlju, i imaju problema sa disanjem, da rade što češće tu inhalaciju. I ona im zaista olakšava i disanje i sve, mnogo se lakše osjećaju i tako dalje. Zatim, ono što, naravno, terapija, ja sam uvek za terapiju. Znači, lekar je taj koji leči. Sve što lekar kaže za terapiju, to je obavezno, mislim, da se uzima. Kao da se ne bi nešto iskomplikovalo, a ovo je pratnja. E sad, ako lekar kaže da se rade određeni, recimo, sirupi uz to, takođe. Ja znam da sam preporučila mnogo puta, jer ga ja lično koristim u porodicu već 30 godina, a i sa decom i tako dalje. Recimo, jako se dobro pokazao Altiprim sirup od Josipa Pančića, to je biljni sirup. I on je odličan zato što isto na tom principu stvara ravnotežu. Znači, ne iritira na kašalj, ako je kašalj gusta, ako je sluz gusta, ako se stara, on je raščišćava. Tako da i se, sa bilo kog aspekta da gledamo, pomaže disanje. Tako da zaista to preporučujem. Za teže simptome? Da li možete preporučiti neku biljku? Jeste. Ja sam uvek za to da se pije čaja, da se pije velika količina čaja, zato što sam čaj velike količine tečnosti, ali ako i već imamo izbor da pijemo tečnosti čaj, ja sam za čaj. Toplo preporučujem da se uzima pola, to može svako da napravi sam sebi mešavinu, da uzme recimo 50 grama majčine dušice i 50 grama bokvice. I da to samo pomeša i da od toga pravi čaj. Verujte mi, čaj se pravi za 2 minuta. Ne morate ga duže držati. Popari se kao svaki čaj, znači on se ne kuva, samo se voda prokuva. Prelije se jedna puna kafena kašičica mešavine te sa jednom šoljom vode. Posle 2 minuta može da se procedi i da se pije toplo, ne vruće, normalno, nego toplo. I izuzetan je, zaista izuzetan, unutra može da se doda limun, može da se doda med, može da se doda žuti šećer, jer žuti šećer je sam po sebi dobar za kašalj. Tako da, izuzetno je prijatan i ukus. I bar 4-5 šolja tog čaja. Jer on pomaže i da se, da se pročiste, ojačaju pluća, da se pročiste pluća, da ima dovoljno količine tečnosti u organizmu, između ostalog. Ta suvoća i tako dalje, da se spreči, a uz inhalacije i uz kompletnu terapiju antibioticima i ostalo, trebalo bi da sve prođe bez posledica nekih, ako se primeti na vreme i tako dalje. I naravno ono spavanje na visokom uzglavlju, to je zaista važno. Da li još nešto biste nam rekli o generalnom koronavirusu i situaciji, posledicama, lečenju, a da nam smeti da izađete jedno sa time? Pa sad vidite ovako, ja nisam imala prilike, znate da sam bila na središtu stvari tamo gde ima veliki protok ljudi, pa da sam imala priliku da pratim, to bi bila druga priča. Ja sam sad imala priliku da pratim one koje ljude koji znaju šta radim i koji su mi se obraćali za pomoć, za njihovu decu, za njih. To jeste dosta ljudi, jedino što mogu da kažem da je sve dobro prošlo. Znači, čak i u slučaju kad se već razvila upala pluća, obostrena upala pluća. Znači, dobro je prošlo, nisu morali da završe u bolnicu, nisu morali, razumete, jednostavno se u celokupnu terapiju lekara i pravilnu negu, ovo što sam vam rekla, i čajeve, sve odlično prošlo. Sada, znate kako, postoje sigurno i teški slučajevi. Ja nisam imala prilike ni raditi, da sam imala, možda bih mogla nešto više da vam kažem u tome. Ali zaista nisam radila sa ljudima koji su bili tako ekstremno teški, koji su recimo završili u bolnici na respiratorima i to. Evo, vi ste pre svega poznati po tome što učite ljude kako da se izbore sa najtežim bolestima, vodite ih kroz celu bolest i nadgledate njihov oporavak koji je u najvećem broju slučajeva izuzetno vidljiv. Možemo se dotaknemo te teme, zapravo dotučemo.
jer je karcinom ipak jedan od najvećih donosioca tuge i nesreće na Balkanu. Teška lečiva bolest koje se svi plašimo. Šta nam vi možete reći o glavnim izazivačima ove bolesti za početak? Pa znate šta, ako ćemo iskreno, niko ne zna tačno šta izaziva karcinom. Svi mi možemo da nagađamo da je to zatrovana hrana, zatrovan vazduh. Ljudi dodatno konzumiraju određene substance, puše, piju i tako dalje, pa sad to, kažu, može da dovede, jel, do stvaranja karcinoma. Takođe, ono što je, svi znamo, stres je taj koji dovodi do karcinoma. Znači, izloženost konstantnom stresu i, između ostalog, nečemu što smo mi, recimo što ljudi dožive, nisu ni svesni da su to doživeli, to ostane u njima, to dugo vremena, to ćemo pričati o tim teškim osjećanjima, kao što je tuga, strah prvo, drugo tuga, razočarenje, nezadovoljstvo. I ako to tako dugo traje, razumete, ima svoj kontinent, onda može da zaista bude, da doprinese da se razvije neko to bolenje. Ja to znam zato što obično kad prevozim sa nekim da radim i da ga pratim kroz hemioterapiju i tako dalje, ja uvijek pitam šta se desilo u poslednje 2 godine, u tom periodu, prethodne 2 godine. Da li dobijete adekvatan odgovor? Dobijem. Verujte mi da dobijem. Da li su ljudi doživjeli izuzetno veliki stres? Da li su se strahovito uplašili, da li su strahovito bili razočarani, da li su izgubili partnera, razumete? Jako je puno ljudi koji izgubili partnera i tuže za njim toliko, da na kraju i oni obolu. Recimo, partner bi obolao od karcinoma. Mislim, zaista, zato ja kažem, tu sad kad pričamo šta može dovesti do toga, to je toliko širok dijapazon. Ja ne mogu da kažem da ishrana dovodi do toga. Znate iz kog razloga? Pa svi jedemo manje više istu hranu. Pa da je to tako, svi bili bolesni od karcinoma. A ne mogu da kažem da recimo piće dovodi. To ne znači da preporučuje, razumijete, da pušenje isto dovodi. A i svi smo zatrovani iz vazduha, pa, vode, zemlje, svuda. Nemanja, vidite jednu stvar. Mi živimo u sredini u kakvoj živimo. Mi ne možemo da utičemo na sredinu toliko. Susrećemo se sa okolnostima. Stvar je u tome. Kako ćemo mi na to da reagujemo? Vi znate da postoji recimo jedna i ekstremno neka strašna, ekstremno teška situacija s polja. Neka velika kataklizma, ne znam, bilo šta nešto strašno, što će veliki broj ljudi da pomeri. Ali što se desi? Pa ne budu svi pomereni, ne stradaju svi. Razumete o čemu pričam? Jednostavno, budemo izloženi istim uslovima. A šta se onda dešava? A ne razvije se isto bolenje ništa. Šta znači to? Pa to znači da neko drugačije doživljava, drugačije deluje, drugačije shvata tu situaciju. Kasnije drugačije deluje. Pa zato nisu ni isti ishodi. Ne razvije se samo iz toga obolenje. Ako, ne znam, sada sam bila dovoljno jasna. Razumijem, a sad dolazimo do pitanja. Jeste. Da želite nastaviti se? Pa ne, kažem samo da mi ne možemo, moramo biti svesni, da mi na neke stvari ne možemo da utičemo. Ali ono što možemo, to svaki čovjek može. I to je trening ponekad. Pogotovo u sadašnje vreme. Kako će reagovati na situaciju? I sasvim je drugačija situacija ako se nešto strašno dešava i ako se čovjek ubaci u strah i ako se izgubi od tog straha, jer da se mi razumemo, strah blokira. Blokira mozak. Blokira da dođemo do rešenja. Ali ako ne uđemo u strah, ako tog momenta se umirimo, ako samo pogledamo kakva je situacija, bez obzira koliko je strašno, samo sekund jedan, da dozvolim, tog momenta počinje da radi naš organizam, naš mehanizam je čudesan. I um, i telo, i sve je čudesno. Samo mu damo malo mira i poverenja, on će odraditi sve kako treba. I zato ljudi iz različitih ekstremnih situacija, istih, izlaze na različite način, zbog tog načina reaguju. A to je naš izbor. Čak i kad se toliko uplašimo, i naš je to izbor, možemo sebi da kažemo, stani, povuci ručnu. Ja ovaj kažem, povuci ručnu kada osete, a svi osete kad se počnu plašiti, kad kreće ona tenzija. Ja sam uvek kažem, povuci ručnu. Tog momenta kad se umirimo, nama dolazi sasvim drugačije rešenje. I uglavnom rešenje je ono koje su dobre za nas. E, to je to. I ovaj uvek kažem ljudima, budite samo u miru.
Jer mir je taj koji donosi zdravlje. Mir je taj koji donese. To je lako reći. Jeste, Nemanja. Duhovnici sveta kroz istoriju traže za mirom i neki ga i ne nađu. Nemanja, što lako. Dovodi do mira? Ajde ja tebe da pitam. Ne znam, možda smisao života. Do mira dovodi poverenje. Do mira dovodi vera. Zašto? Pa čovjek ako ima poverenje u život, ako ima poverenje u Boga, šta god dolazi, mora biti svestan da postoji rješenje. Sve zavisi od toga kako će on reagovati. Šta će uraditi? Ako ne zna kako da on reaguje, uvijek može da kaže u redu, ja ne znam. Tog momenta kad kaže ne znam, onda se angažuje ona sila koja to treba da uradi. Nije sve do nas. Nešto mi možemo i treba da uradimo, ali je jako važno znati, reći ja ne znam, sada mi treba pomoć. A pomoć, uglavnom, kad to kažete, i stigne. Da li će to stići u obliku čovjeka, da li će to stići neko koji ima rješenje, zna, da li će to stići u nekom drugom obliku, ali stiš. E, to je taj mir. Kad čovjek ima povjerenje u život, u sebe, to se sve povezi, u Boga. Pa, ne znam baš zašto se ovo dešava, ali verovatno postoji razlog, ništa nije u životu slučaj. Da se mi razumemo, ništa se ne dešava slučajno. Sve ima nešto svoje. I ako sad ne vidimo to, vidjet ćemo za neko vrijeme. Tačno ćemo vidjeti zbog čega se to tako desi. E, samo to povjerenje, ako se, postoji to povjerenje, već onda postoji mir. A kad postoji mir, onda nema ono što ne može da se reši. Imam slučaj prijatelja koji je išao na hodočašće kako bi se izlečio od karcinoma i pomoglo mu je, možemo sreći, da mu se naglo poboljšala situacija. Međutim, on je nastavio vrlo brzo da živi starim načinom života, da se on se inače mnogo gnevio za svakakve sitnice i bolest se povratila. E sad imam tu dva pitanja. Prvo, ovo je više malo duhovne prirode, da li nam vera može pomoći ili ta lokacija manastira, duhovnost tog mesta? No. I drugo bi pitanje bilo, da li ima izlečenja ako nema unutrašnje promjene unutar nas? Jeste, može sve da pomoći. Znači, sveta mesta su toliko divna zračenja, gde mi zaista dobijamo veliki deo onoga što nam nedostaje. Ili smo istrošili, ili već kako bi to nazvali. Tako da zaista verujem u sveta mesta, verujem u posete svetim mestima, verujem u izlečenje, da se mi razumije da sam neko ko verujem trenutno izlečenje, isceljenje. Zaista verujem u trenutno isceljenje. Samo da bi došlo do trenutnog isceljenja, mora da postoji stepen razvoja svesti da bi nastalo trenutno isceljenje. A mislim da svaki čovjek može trenutno da se isceli. E, iz tog kažem... Ako trenutno promeni svest. Ne trenutno promeni, nego da digne svest svoju. Da shvati kao potencijalnu mogućnost, već to mnogo menja, nema. Kad čovjek shvati da je nešto moguće, nas koče naše uverenja, što mislimo da je nešto nemoguće. I tog momenta kad pomislimo da je nešto nemoguće, mi smo to i napravili nemoguće. Ali ako ne znamo kako, ali verujemo da postoji da je moguće, onda je jako puno šanse, što ja kažem, da vidimo taj put kako je to moguće. Ali moramo prvo pretpostaviti da je moguće. To je zaista, mislim, znam da ljudi idu na različita mjesta, ja to podržavam. Ja podržavam sve tamo da ide čovjek gdje god osjeća da treba da ide. A ovo što si rekao, rekao si za... što je drugo pitanje? Rekao da li se, da može biti izlečenje ako ne dođe i do promjene unutrašnjeg stanja čovjeka? Vidi ovako. Ja mislim da svako obolenje, a naročito ovako teška obolenja, a i hranična obolenja, ako ćemo, mislim i ona spada u to. I između ostalog malih obolenja i spada u hranična obolenja, ali ona obolenja koje ugrožavaju život, ajde tako da ih definišem, mogu da se izleče. I duboko verujem da svi mogu da se izleče. Verovatno si čuo onu rečenicu, svako obolenje je izlečivo, ali ne i svaki čovjek. Verovatno si čuo. E sad, znaš da se to potvrđivalo u mom radu? E, zato mislim, zato sam i rekla. Ako budemo imali vremena, možemo pričati na tu temu. Ali ako želiš, nastavi s tobom. Završi pa nastavi sa svojim primjerima iz prakse. Jeste. Recimo, imala sam iskustvo. Uz hemioterapiju,
uz, ovaj, uz negovanje i detoksikaciju, sve ove preporuke što je, sve ide fantastično. Znači, povuklo se sve. Karcinom se povuka. Odjednom, za mesec dana metastaza na mozgu. I ode biće mlado, napravi, i doktor i ja smo ostali zatečeni. A sve se povuklo bilo. Kako sada? Šta se desi? E, to su one stvari gde tu medicina, to prelazi znanje medicine. Kako da kažem, ne mogu da kažem, prelazi moje znanje, nisam ja u tome ni puno znanja, ali imam informacija u vezi svega toga. Mislim, moguće. Znači, to je jednostavno, neko izabere teško obolenje da bi otišao. Neko izabere teško obolenje da bi napravio transformaciju u sebi, da bi uradio kvantni skok. To su dve različite stvari. I sad... Smo došli što duboko duhovnost, pa hajde se zadržimo malo na tome. Hoćete da kažete da sami biramo svoju bolest zbog nečega što nam ona može donesti? Pa verujem da jeste. Možda nismo svesni toga, a verujem da je to vrlo verovatno. Da jednostavno put kroz koji prolazi. I ovo, ovdje se opet pozivam na moje iskustvo. Znači, propratila sam kroz toliko teška obolenja ljudi koji su imali jako loše prognoze. Naročito kod dece. I što se desilo? Sve je prošlo kako treba. Znači, to obolenje je imalo svrhu transformacije. Ono što je, evo to je, to nisam nigde pričala, ali možda je sada vreme da to kažem, Nemanja. Ja sam ispratila ljude, 17 godina pratim ljude, iste ljude, koji su pre 17 godina prošli hemioterapiju. Dan danas su živi, sve u redu. Pa na ovamo, jel? Pa neko 10 godina, 11 već, do dana današnjeg. Prošlo već od tog perioda. I sad svi su me pitali, rekao si šta si rekao, da vratilo se obolenje, on se vratio starom načinu života. Da. Je li tako? To se desilo da su me pitali ljudi koji se bave različitim oblicima alternativne medicine, da su me pitali, dobro Sanja, a šta su ti, su ljudi ti prešli posebno na drugi način ishrane? Kažu, nisu. Pa kaže, su promenili nešto u svom životu. Kaže, nisu. Mislim, nisu ono očigledno, nisu promenili mesto stanovanja, nisu promenili način ishrane. Nisu promenili. Pa kaže, oni kako? Pa šta se onda dešilo? Nema povraćaja bolesti. Za obolenje koje, znate kako je, mislim, ono, više. Pa kažem, doživjeli su kroz ceo taj proces lečenja i rada sa sobom. Jel, ovaj rad što ja preporučujem, to je fizički rad sa sobom, negovanje sebe, ali to je mentalni rad sa sobom, rad sa svojim mislima. Da se upoznamo ko smo i šta smo i da to, da vidimo šta nam smeta, šta nas je ugrozilo, šta je dovelo do ovoga i da jednostavno to se izbalansira. Znači, to je automatski već transformacija kad počnete da radite sa sobom. I to je, taj proces je prošao, nema povraćaja bola, nema nekih tih stvari. I sad to ljudima je, recimo baš u pitanju, bila jako teške leukemije, znači AML. U stvari svaka leukemija je teška, ali kažu da je ta AML akutna mieloblastna, zaista brza, opasna i tako dalje. I uglavnom mora da se radi transplantacija i ako ne odreaguje na terapiju. Ali recimo nije bilo povrat. I ja ne vidim zašto bi bilo ako je prošao celokupan proces, se završio. I čovjek je prošao, to je sad kao jedno iskustvo. A ako ne, iskustvo ne integrišamo kako trebamo, ako ne naučimo, da li je to onda razlog za smrt? Čak i sad... Ako recimo, iskustvujemo to iskustvo sa bolestišću koje dolazi, čistimo sebe energetski, psihički i tako dalje, a ne naučimo lekciju ili ne prođemo to na adekvatan način, da li to donosi samo smrt? Ne. Ja duboko verujem da neko izabere to obolenje da bih otišao. Način je da ode, razumiješ. Vreme mu je. A da li je to kod svih, recimo kod dece? Kakvi kod svih, kakvi kod dece, kakvi. Pa moje iskustvo je pokazalo da je sasvim drugačije. A ne, da li deca sad dolaze u tu situaciju da žele da odu? E, sad to vidi sad, za decu... Pa, jer ima i dece koje završe tragično, naravno. Vidi, za decu ja sam radila ne tako sa ogromnim brojem dece, ali sa znatnim brojem dece. To su deca izuzetno pametne. Ta deca su izuzetno zrela.
s kojim sam ja radila, koji su imali maligno bolenje. Izuzetno razum. Znači, ja sam doživjela od odraslih da se, ja neću toliko čaja da popijem, maze se, oće neće ovom. Dete nikad nije rekao da neće da popije određenu količinu čaja. Čak i neke koje su gorkaste. Da ja preporučim roditeljim, stavite u sokić, ono da mu, ne, mali, popiju, ništa. Znaju da traže od roditelja da im napravi čaj. Jesi mi napravio čaj? Zato ja kažem, deca su izuzetna. Ono što je jako važno sa decom, samo treba raditi malo, kad su majke perfektno neguju decu po mojim preporukama. Znači, izašli smo iz toliko teških stanja organizma zajedno. Toliko smo rešili teška stanja koja su pre svega bila uzrokovana hemioterapijom. Jer hemioterapija deca izuzetno teško podnose. Njihov organizam i u rastu i razvoju. I sad možete zamisliti kada hemioterapija praktično dotiče svaku njihovu ćeliju, zato se raste, razvija se brzi metabolizam i tako dalje. Ali zato su sa decom rad ovaj, sa lekovitim biljem negovanje. Fantastično, brzi rezultati i fantastično brzi efekti, deca normalno se igraju, sve vraća se apetit. To se vidi, dete ne može da vas prevari. Znate, odrastao može da leži u krevetu zato što je sebi uvrtio da mu je teško, a već mu se to strani promenilo, već mu je bolje, ali on to ne prepoznaje zato što je još uvijek u strahu. I živi u onom uvjerenju da ne može da mu bude bolje. Ako dece ne, to je spontano. Znači, dete je onog momenta kad mu je bolje. Akcija, jurenje, apetit. To odmah vidite. Deca su najbolje za pratnju da bi videli kakav je efekt lekovitog bilja. Brzina. Zaista sve obuhvatno. Ima jedan aspekt, sada da kažemo, te alternativne medicine koji tretira bolest kao promjenu u energetskom telu čoveka. Nazovimo to auri. Da li vi imate taj dojem? Ja zaista smatram da bi prvo nastalo obolenje na fizičkom planu, mora da nastane poremećaj na energetskom nivou. I to je onaj stres i ono, promjena naše vibracije. I ako dugo kod čovjeka ta vibracija bude poremećena, ona se polako manifestuje sve više na fizički nivo dok ne dovede do organske promjene. Jel? Pa je to jasno vidljivo. To verujem, to apsolutno verujem. I zato smatram da smo mi jedno sjajno biće koje to može isto da reguliše. Jel, ako može da usled poremećaja vibracija na najfinijem nivou, a koji su uglavnom uslovljeni promjenom vibracije u našim emocijama, što mi doživljavamo i ostanemo, recimo, ljudi ostanu dugo u emociji jednoj, a ta emocija nije podržavajuća za njih, preterano traje. Znači, svaka emocija tu da se doživi, proživi i otpusti. Ali ako ta emocija se ne otpusti, kao tuga, recimo, i to dugo traje, onda počinje celo, što kaže, biće da vibrira u toj emociji. E, to nije baš preporučljivo. Ali to može da se onda menja. Mislim, ljudi osveste da su tome i počnu svesno da menjaju. I da se otpuštaju tu emociju. I da se, bukvalno da otpuštaju. Ali mora da je osveste. Jer nekad su nesvesni. Nisu ni svesni da su toliko tužni. Nisu ni svesni da se, recimo, bes nagomila u njim. Zato što su ga toliko potiskivali. Obično dobri ljudi koji ne žele nikog da povrede. Znaju da budu jako tolerantni i znaju svoje emocije da potisnu. Ja uvek kažem, gde si vidio da je neko tako teškog obolenja lošo oboleo? To su dobri ljudi. E sad, dolazimo do onoga, šta to znači? Ne treba biti dobar? Ne. Treba biti dobar. Ali mora čovjek naučiti biti dobar prema sebi. A kako čovjek može biti dobar prema sebi? Pa tako što da je toleriše baš sve. Mislim, mora znati kad je vreme da kaže ne. Kada se usprotivi nečem. Jer ako to ne uradi, on to potiskuje u organizam. To se samo gura. I samo se gura. I ono u jednom momentu kao bomba, što je, kažem, eksplodira. Kroz tako neko teško obolenje. Ali naše telo priča, Nemanja. Znači, nama telo svakog trenutka priča. Ja imam sve više želju da radim sa zdravim ljudima, da ih naučim kako im telo priča, kako će da ono što im se dešava prepoznaju na vreme i da tog momenta vrate organizam u ravnotežu. Jer ako ćemo iskreno za 20 godina ovog rada, a 30 godina palijative sa najtežim pacijentima rada,
Ja sam se nagledala bola jade za 10 života. Mogu samo zamisliti. To hoću da kažem. Znači, dok pričate neke te slučaje od sada im presnivanja, a malo ste mi svega ispričali, yes. Rekao sam ja ovo ne bi mogao. Yes. Znači, da. Treba vam medalju dati. Pa, znate kako, ja mislim da ovo nije slučajno što ja radim. I mislim da ništa ne postoji slučajno. I meni to nije teško da radim. Ja to radim jako, jako puno sa ljubavlju, jako puno sa strašću. Mada je to teško shvatiti, mnogo puta sam doživjela i od prijatelja. I ja imam puno zdravstvenih radnika. Prijatelj kaže, što si ti u toj oblasti kad ne moraš? Mislim, ja ne radim na onkologiji. Ja se mi razumem što si ušla u tu bolest. Pa ja kažem, ne možete da shvatite kad nešto morate. Kad osjećate, ali takvi su i rezultati. Ja u svakom trenutku rada sa ljudima uživam. Znači, ja kad gledam na svoje oči, kako se dešavaju, a to je opet ono što ćemo se dotaći posle to kad me setite, u bilju, jer postoje jako velike predrasude u bilju, ljudi ne znaju šta je lekovito bilje. Ja kad gledam na svoje oči, kako se dešavaju prelepe stvari i kako se menjaju stanje, jer da se mi razumemo, bolest je samo jedno stanje u organizmu koje je moguće promeniti. Znači, samo treba nađete put kako ćete promeniti to stanje. Pa tu je lečenje lekovima, jel? Tako dalje, radom na sebi, detoksikacijom organizma, negovanjem. Ja duboko verujem, svaki deo tela koji povredimo, koji je bolestan, samo ako mu dovoljnu pažnju posvetimo, on počinje da se iscelje. Evo, ajde recite nam, kad smo se već dotakli, kako nam telo priča. Jer ja je, na primjer, utisak da u svom životu dobijem upozorenja za neke buduće loše korake. Recimo, ne pažim sam u vožnji, i primetim neku situaciju, neku opomenu na malom auto skliznu, znaš, budi pažljiv. To je sitnica, ali takvih elemenata ima u celom životu. A da li nam vi možete reći kako to možemo vidjeti na pojmu zdravlja? Pa, kako da ne, telo priča, Nemanja. Znači, postoje normalna funkcija našeg organizma. Ali ja sam shvatila, posle toliki godina rada i pričanja sa meni bliskim osobom, da malo ljudi zna šta je normalna funkcija organizma. Da krenemo od najsmešnijih, najjednostavnijih, banalnih stvari, šta je normalna stolica. Da sad nekoga pitaš, da ti kaže šta je normalna stolica, kako normalna stolica izgleda, svi bi se zatekli. Ne bi znali da ti kažu, a vidi, to je nešto što mi svakog dana, to je način izbacivanja materija, otpadnih materija iz nas, a ne znamo šta je normalna stolica. Ako čovjek ne zna šta je normalna stolica, kako će prepoznati kad nije normalno? A kad nije normalno, znači da mu organizam izletao iz ravnoteže. I ako to potraje duže, onda to ide i dalje. Kako da kažem, prolongira se na sistem i tako dalje. Tako da je jako važno da čovjek pre svega shvati, ali to je sad jedno posebno predavanje, da shvati da prvo treba normalno da mokri, da unosi dovoljnu količinu tečnosti, adekvatno mokri tome, da ima svakodnevno stolicu, da ta stolica bude formirana. Neko ima poremećaj stolicu, njemu to normalna stolica. Vi ga pitate, pa dobro, ili ja uvijek ispitam svakog kad počnem pričam s njime, moram da znam kako mu je stanje organizma, kakve su mu reakcije organizma, također gledam medicinsku dokumentaciju. Ali jako puno zasnivam na tome kako organizam radi, ja to znam šta ću pitati čovjek. I onda on kaže, pa imam, pa šta je, pa tako je, pa kako je, ali formirana, pa nije, pa koliko to dugo traje, pa ja to od uvijek, razumete? To je poremećaj creva strahovito dugo vremena. Ljudi to ne shvate. Kao obstipacija, zatvori. Nekom je normalno da ima zatvor, da ima na 5 dana stolicu. Pa nije to normalno. Jer 5 dana se zadržava duže otrov u organizmu. I dok god je stolica u organizmu, organizam crpi. Sve što god stoji tamo, on dalje crpi. Razumete? Zato to treba da se redovno reguliše. Pa do toga, pa onda se to reguliše ishranu. Onda se posveti sebi. Onda se pogleda gde postoje blokade, stisnutost ta, čim nećemo da otpustimo nešto. Pa se poradi na tome. Ali se vrati organizam u ravnotežu. A mi hoćemo, mislim, većina ljudi hoće da im organizam radi u haosu, totalno van svake pameti, a da budu zdravi. Pa kako? A nije teško biti zdrav.
Samo treba slušati svoje telo i tog momenta ga vratiti u ravnotežu. Jer nešto kad se desi, to ga muči. Razumete, kao što kad uđe uzročnik pa se javi infekcija. Pa počnu bolovi, zagnojenost negde, razumete, gnojenje i ostalo. Pa normalno da ćemo otići popiti antibiotik da bi izbacili to što muči organizam ili ćemo to opet rešiti na neki prirodan način, ali opet izbaciti to. Razumete, to neću da se mešam, to već svako. Ali ja sam zato da se to kombini, da se lek koristi kad treba da se koristi, da kad ne treba se koristi, lek nema indikacija, da se koristi održavanje svog tela. I da se sve vreme drži u ravnoteži. I onda ljudi kažu, ne znam, svega treba da se odreknem. Ko kaže da svega treba da se odreknete? Pa balans je taj koji... Uverenje treba da se odreknemo. Uverenja najviše, najmanje. Kako ih promeniti? Ako završite to pa nastavite? Pa vidite ovako, uverenje se najlakše menjaju kada pobije neko ta uverenje. Znate, nešto uvrtite, a onda doživite to drugačije. To sam skoro nikad. Onda doživite drugačije iskustvo. Onda doživite drugačije iskustvo. I onda na svom, ja sam za taj princip da se čovjek sam uveri. Ja ne mogu ljudima objasniti i nešto uliti u glavu. Ali kad on prođe iskustvo i kad vidi na svom iskustvu, onda to ostaje, ajde da kažem, menja se uverenje. Ali onda nastaju uverenja koja su nam podržavajući. Znači, mi imamo gomile uverenja koja su nam podržavajući, ali imamo gomile uverenja koja nas ograničavaju. I prave nam, aj tako da kažem, podmeću nam nogu u životu. Tako da, mislim, to je zaista jedna ogromna tema koju možemo pričati koliko god hoćete. Ali telo priča. Znači, priča nam pre svega time da li se, kako da kažem, kako mokrimo, to sam vam rekla već, da li ima redovna stolica, da li se preterano znojimo. Da se mi razumemo, preterano znojenje, znojem organizam sam pokušava da se reši toksina. Znači, ako se neko preterano znoji, treba pročistiti organizam. Nešto je problem sa žlezdama, sa unutrašnjim lučenjem, razumete? A sve je tu, naš organizam je jako povezan. Kao što smo Nemanja, dotakli ste se energije. Kao što je ovdje, i ovdje, ceo naš organizam, sve tačke. Kao što je to na stopali, kao to, što je to na našem ušima. Znači, to su tačke koje povezuju. Povezane su sa našim organizmom. I to su ljudi otkrili pre hiljade i hiljade godina. Na osnovu toga je akupunktura, akupresura. To je poznato ljudima, smo jedno predivno energetsko piće koje je prožeto energetskim kanalima i da možemo, radeći na stopalu, raditi sa celim telom. Ja radim sa osobama koje ne smiju da se masiraju. Mislim, masaža je kod osoba koje imaju karcinom kontraindikovan. Radim koje ne mogu raditi kupke. Ja sam osmislila metod negovanja gde će blagodet toga da se iskoristi, a da ne pravim haos sa terapijom. Znači, ja radim masažu stopala, i ne refleksologiju, nego masažu stopala, zagrevanje stopala gde se aktiviraju sve tačke. Da li je to tačno, gledala sam one snimke gde sad imate stopala ljudska i sad gde je bubre, gde je, i onda sad to pretiskate, držite. Kako je to sad moguće? To je refleksologija. To je naša čudesnost našeg organizma, nema. Ja sam prvo radila sa biljem na telu i radila sam stimulaciju tačaka, odnosno radila sam masažu, tako da kažem, sa šredenbiterom određenih delova tela, da bih zaštitila te delove tela, pošto tu se stvara krv i tako dalje, da bih zaštitila te strukture od dejstva hemioterapije. Razumete? I radila sam to. I to da podiže, recimo, krvnu sliku. I štiti koštanu srž. Šredenbiter ide bukvalno do koštane srž. Mislim, ovo je to iskustvo. Ali vidite jednu stvar. Ja sam tek kasnije, ja nisam ulazila ja nešto u preterano to, ja sam to intuitivno radila. Tačno sam znala i znanje medicinskim, šta treba da zaštitim, kičmeni stup, karlicu i to su uradima jednostavno masaža, ne masaža, nego prebrisavanje sa šredenbiterom, baš da bi se to održalo zbog hemio, tu hemio napada, ono zdravo što ne bi trebalo, ja? Pa da se održi. Da bih kasnije saznala da se radilo na čudesnim kanalima. Postoje čudesni kanali u našem telu. Prolazi.
A ja sam s tim, zato ja kažem, ja sam to intuitivno radila, nisam ni znala, ali je bio fantastičan efekt. I onda kao zdravstvenog radnika koji se prvi put sreće sa takvim stvarima i efektima, mi je bilo zaista divno, mislim, ali nisam znala koji je princip. Tek posle sam saznala da se ja, da se radi na čudesnim kanalima, da sam radila stimulaciju na čudesnim kanalima. Tako da mi možemo da radimo, tako i napravljen metod od prvog dana, da se radi na telu, da se aktiviraju, da se aktiviraju organi i sve, a da se ne radi to masažom klasično, i da oni se dovode u ravnotežu. I kad se na to nadoda čišćenje i detoksikacija organizma, koje ja preporučujem, mislim, to je komplet jedan način neke detoksikacije organizma kroz teška obolenja i hronična, gde se čiste zaostaci lekova i gde se organizam brzo regeneriše, onda je to zaista sveobuhvatno. I onda su rezultati jako brzi. Ne znam, mi smo pričali nešto kratko, ali ja sam, mislim da sam rekla u razgovoru Nemanje da je, znači, iz najtežeg stanja organizma, gde je organizam u ranama, gde je na sluzokožama, gde je teško opšte stanje, gubitak apetita, sam sistem za varenje, disfunkcija creva, odnosno prolivi i tako dalje, ne može da se reguliš. Znači, iz tog stanja organizma smo doveli organizam, najduže mi je trebalo 2 nedelje. Da je spreman za sledeću kemioterapiju. A znate kako treba da bude organizam spreman za sledeću kemioterapiju? Da sve bude perfektno. Znači, da sve funkcioniše perfektno i da je dignuta krvna slika. Znači, 2 nedelje nam je trebalo. Iz najtežeg stanja. A da ne kažem da se to popravlja za 3, 4, 5 dana neke stvari, da čovjek zaista brzo delovanje. To sam htjela da kažem. Mislim da ljudi ne shvataju koliko je brzo delovanje našeg lekovitog bilja. Ja sam sa područja kroz... Srbije. Da, našeg lekovitog bilja. Izvini, nastavit ćeš, samo da dodam. Gledao sam na internetu, veliki broj ljudi to pogledao. Moma, on je negdje u Beogradu, zaboravio sam tačno gde mu adresa, on koristi neki čaj sa rtnje i ne mogu setim se još koje planine. I to premazuje ljude i izaziva veliko pečenje kože. I taj bol traje dosta dugo, ali kroz nekoliko tih terapija počinje sve bolesti da izlaze na površinu kože i da nestaju. To nisam imala prilike, ali to ćeš mi dostaviti ove linkove da vidim. Vrlo, tebe će sigurno interesovati. Da, nisam imala prilike, da čujem i vidim. I karcinom izlaze, to su slike najgore, to su osipi, to je sve crno nešto, to su ljuske kraste i to onda otpada i vremenom znači, se... Znači, ja mogu samo da pretpostavim ono sa onim znanjem što ja imam, Nemanja. Organizam preko kože, znači, zna da se oslobađa groznih stvari. Znači, on samo postakao je, verovatno je postakao da organizam preko kože izbaci sve toksine i ostalo. Ali je to onda nešto veoma jako, verovatno. Pa jako mnogo peče. E, pa zove. Ne mogu svi kaži da je ekstremno peče. Nemanja, ja nikad nisam koristila bilje koje nanosi, mislim, koje može nešto da izazove bilo kako zbog terapije. Nešto što je jako agresivno, nešto što izaziva boli, nešto. Znači, sve bilje, knjiga se zove Negovanje sa ljubavlju. Znači, sve što koristim je izuzetno nežno, izuzetno, ne može ništa da naškodi ni terapiji, ni organizmu. Pomaže redovno davanje terapije, pomaže brzo obnavljanje organizma, pri čemu prija čoveku, kako da kažem, nežno, sam način negovanja je nežan. Jer ja sam radila sa ljudima u najtežem stanju. Zamisli sad u ljudi u najtežem stanju i bolim, sad ja još da krenem nešto da radim. Ja sam tražila načine, i tako je i bilo, tražila sam načine kako da pomognem da se opusti organizam, kako da se izađe iz tog stanja, bar toliko da čovjek malo odahne. Pa sam došla do čudesnih stvari. Znači, isceljenje uz pomoć čišćenja energetskih kanala, potom detoksikacije. Evo, sad smo tu. Znači, zatro nam je vazduh, prskaju nas ko zna čime. Hrana nam je puna pesticida i opet ko zna čega još. Voda, što kaže, uništene energetske strukture, zatrovani smo sa svake strane. Kako se detoksikovati? Ako želite, možete dodati generalno nešto na taj ceo problem zatrovanja okoline čoveka. Ja mislim, Nemanja, da najviše truju ljude informacije. Znam, zato što ste ti prišao vinarstvom, pa si se nasmeo, ali ja mislim da najviše truju informacije. Zato što informacije imaju mogućnost programacije. I čovjek kome stalno se govori da je zatrovana hrana, on stalno, počne da se boji hrane.
Ako mu se stalno govori kako je zatrovan vazduh, on počne se boriti disanje. Ako mu se govori kako je stalno zatrovana voda, on počne da se boji vode. Ako su to tri najosnovnije naše potrebe, gde se mi onda nalazimo? Znači da je taj čovjek svakog trenutka u takvoj panici, u strahu. I neće mu dovesti do karcinoma ni voda, ni vazduh, ni ništa. To je mu ta panika. I zato ja kad čujem to zatrovanje, ja to ovako na jedno uđe na uvo, na drugo izađe. Zašto? Ako mogu nešto da uradim povodom toga, ja ću da uradim. Ja mogu ja nešto da uradim, da se smanji zatrovanost, ja ću do mene da uradim. Ako ne mogu, uopšte neću tu informaciju da primim. Prvo, zato što smo svi pod tim utjecaj. Pa jel umiremo? Ne umiremo. Jel dišemo? Dišemo. Onda da isto treba se razmislimo o informaciju. Ja lično mislim da svako svojim mislima može da pročisti sve. Uvijek se setim, naši stari su svaku hranu blagosiljali. Znači, kad se postavi sto, svi se zahvale, urade molitvu. No, da li je to molitva, da li je to neki način na koji će se zahvaliti. Šta misliš da je tada hrana i koliko je bakterija bilo i ostalo čistoće na nivou? Jel? Šta misliš, su bili tako jako bolesti? Nisu. Zašto? Pozvali su Sveti Duh na hranu, vodu? Ne, zahvalnost. Ja smatram da je svaka hrana od Boga data. Kad neko kaže ja bi ovo jeo, ne bi ono, ja kažem samo se seti onih koji nemaju šta da jedu. I onda ćeš biti zahvalan za svaku mrvicu hrane koju imaš. Mislim da smo zaboravili na zahvalnost u globalu, a posebno zahvalnost hrani. Zavisi kad bi ja svaki trenutak razmišljala da li ovo meso koje jedemo, hormonsko, nakrkano ovoga, onoga. Ne. Ja svako meso koje uzmem da pripremim. Bilo šta da uzmem, voće, povrće, bilo šta. Ja ga operem, ne razmišljam da li. Ali ja dok ga perem, ja ga čistim skoro. I uvijek se zahvalim dragom Bogu po razmišljenju. Zato kažem, jako je teško, to je trend postao, od kog vremena dobijemo te informacije za ovaj... Ti znaš kakvi su bili ranije, oni prvi, oni pesticidi, ono, Bože, prosti. Koji su bili, čime su se prskali, pa mnogo gori nego dan danas. Evo, Sanja, nadam se da ćemo ako ništa drugo, barem postaknuti tu ideju da opet krenemo se zahvaljujem Bogu i našoj hrani, vodi koju pijemo. I da, uradimo sve, i da uradimo sve ono što možemo, vidi, ovaj, ako imamo način, odnosno treba da uradimo ono što osjećamo. Ako smatramo da je voda zatrovana, onda ćemo naći, pronađite vodu za koju osjećate, nije zatrovana. Nađite metod kojim ćete pročistiti vodu, oživiti vodu, da ne bude zatrovana. Najjednostavniji princip koji sam čula je da se ubaci jedan deo, recimo žive biljke u vodu i da ona tog momenta oživi. Pa da li će to biti delić jabuke, da li će to biti delić krastavca, zovu tu vodu razno, razno razne načine, a kaže da to oživljava vodu. Zato ja kažem, uvek postoji način na koji ćemo nešto uraditi, a da ne budemo skoncentrisani na strah. I da kažemo, ju, šta sad da radim? Pa uvek možemo nešto da uradimo. I ono što sam rekla, kad to radimo, onda smo ovde mirni. A odavde kad smo mirni, onda i sam organizam balansira sve što treba. To se mi razumemo, Nemanja, svako od nas ima mali inicijalni organizam. Tanko kaže da će se razviti karcinom. Znači, organizam detektuje tog momenta mali inicijalni, tu devijantnu koja se pojavila, on je sam neutrališ. Zdrave ćelije je neutrališ. E sad je problem i razmišljati zašto zdrave ćelije, odnosno sistem naš imunološki, nije na vreme prepoznao malignitet. Znači, nešto ga je debelo moralo ometati. A koliko znam imunološki sistem, koliko je dugo izložen stresu, ako ne izađe brzo iz stresa, on počne da, kako da kažem, šalta. Rezume? Rezume što hoću da kažem?
I onda šta se desi, ne prepozna Malinovića. Ona počinje da se, evo, imaju mogućnost multipliciranja, ali tako. I onda tako nastaje tumorozno tkivo. Ali ono nije nastalo opet preko noći. Ne može baš preko noći da nastane. Znači mora nešto pokazivati organizam, nešto se dešava. Samo što su tu toliko fine stvari, a niko od ljudi nije naučio da sluša svoj organizam. Zašto? Pa zato što smo ubrzani, trčimo posao, trčimo, fokus nam je stalno na nekim drugim stvarima, osim na reakcijama svog organizma. Sve radimo onako, što bi rekli, po navici. Mi jedemo po navici, mi dišemo po navici. A ne shvatamo da je, imamo takve alate u rukama. Evo, samo kad gledamo lekovito bilje koje nam je dostupno svima. Znači, u zdravoj i zdravoj hrani možete da ga nabavite. To je jedna stvar. Ali imamo mnogo bliže alate. Disanje. Naprimjer, svesno disanje. Znači, svesno disanje u sekundi vraća organizam u ravnu težu. Jel misli? Meditacija. Nije to, nije to meditacija. To je recimo da si u stresu. Da živiš nešto, nešto te jako uznemiri. Baš onako te pomeri. Šta se dešava kad se pomeri čovjek? Pa počinje plitko da se diš, kreće ono, celokupan stres koji se prenosi s polja unutra, ali tako. Počinje plitko da diše ili čak da se zaustavlja disanje. I šta se dešava? Pa ćelije dobijaju dovoljnu količinu kiseonika. Normalno je da budu, svaka ćelija bude u panici. I šta ćeš da uradiš? Kako ćeš da izađeš iz tog stanja ovako? Dok si rekao, okay. Čak i u stanju bola. Znači, samo se umiriš, počneš svesno da diš. Koncentriš se na disanje, udah, izdah, udah, izdah. Kako udah, izdah, tako u organizmu, u sekundiranu težu. Oni koji su već imaju tako i znanja određena, i da kažem i radionice i tako dalje, imaju rečenice koje koriste da bi se organizam vratio u ravnu težu, ili da bi se situacija poništila energije od situacije. Pa tako Grabavo ima svoje, pa bar praktičari imaju svoje. Ima puno metoda, tehnika za dovođenje energije u ravnu težu. A pogotovo sebe. I sve to može. I tek kad čovek to isproba na sebi, onda shvati. A mnogi ne veruju da to mogu. A to radi jako brzo. Za mene je magična rečenica, sve je dobro. Znači ja je koristim. Znači da, evo, recimo, nešto se desi, dete mi je palo, napravilo salto preko bicikla. Znači, samo sam ga pogledala, ustaje, već ono skeniram kod zdravstveni radnik, pedijatrijska sestra, vidim da li se kreće, da li ima, da mu se vrti. Odlično, ništa. On ide prema meni, naravno, udari usta, izudaro se, ali ništa nije slabio. Nema poremeća. I on ide siroma i plače i kaže, sve ga boli, kaže, i sine, sve je dobro. A ja idem za njim i sve vrijeme skeniram, znači svaki pokret, da vidim da nešto se nije, sve je dobro, sve je na kraju dobro prošlo. On kaže, okrene se u jednom momentu, kaže, pa dobro, što ti sve vrijeme viču, sve je dobro, mene sve boli. I ja ga stavim, mali bi, ja ga stavim ovako na mašinu. Ja kažem, kako si pao vidi? Kaže, on preleteo sam, dešnjio se zakucao, pa preleteo, napravio salto preko bicikla još na beton. Kažem, sine, šta je mogla? Dovoljno velik bio da zna, već su se neki drugari iskrivljali. Ja kažem, a šta je, sine, mogla da se desi? Kažem, on, ja, mama, mogu se porobiti ruku, nogu. Ja kažem, sine, jesi polavno? Kažem, nisam. Ja kažem, vidiš da je sve dobro. Razumeš šta hoću da ti kažem? To je, ja to sad pričam ovako kako je tekao, a zaista to sve je dobro, mene dovodi u ravnotežu. Ja kad sam u ravnotežu, ja onda mogu da odreagujem i prepoznam i sve ono što treba blagovremeno. Eto. Kažete da je od ključnih načina borbe protiv bolesti i povratak energetske ravnoteže našeg tela. Kako to uraditi, kako telo napuniti tom vitalnom energijom? Na kraju krajeva, svi mi ustajemo tokom dana sa nekom količinom energije i potom tu energiju trošimo da učimo, da radimo, da mislimo. Neki ljudi imaju manje, neko ima više. Ta energija treba da se kreće. Ona treba da kola kroz nas. Mi si nalazimo polje energije. Znači, mi samo treba da dozvolimo da ta energija cirkuliše kroz nas. Mi možemo tu energiju da povučemo od polja prema sebi. Mi možemo da okrenemo prema suncu svoje dlanove. I tu imamo čak da punimo se energetski kroz. Ja čak preporučujem ljudima, znaju oni, da ovde i vežbe disanja i punjenje. Šta, krenemo se ka suncu, dlanove i to je to. Jeste, prema suncu, dlanove i to. Osjeća da je tačno kako se...
koliko vam prija? Što, kako da kažem, ja se lično punim sunce. Ja, meni samo dajte sunce. Ako baterija, onako. Ali ovaj, celo telo. Ali znači, možemo da se punimo energetski. Mislim, ja nisam sada energetičar, ja preporučujem i znam šta radi. Ja nisam sada da bih pričala puno na tu temu, baš specifično. Ali mi se punimo, ovaj, recimo suncem se punimo preko dlanova. Zatim šta bih rekla, da. Ja recimo preporučujem ovde takođe ljudima koji su jako bolesni, njima prvo što zabrane to su fizičke aktivnosti. Od stanje jetre, slezine i tako dalje, posebno deci, i onda je to tuga pregolena. Ja uvijek kažem, ajde da dovedemo organizam u ravnotežu, kad se za mjesec dana sve odrade kontrole da je organizam u ravnoteži, onda možete da krenete fizičku aktivnost. A do tada im preporučujem, recimo, vežbe za protok energije. To su vežbe koje sam ja učila u Tai Chi, gde se organizam priprema za vežbe Tai Chi-a, ali to su vežbe za protok energije. Tog momenta kad počnete da radite, počinje da kola energija kroz telo, ali stvar u tome da to može svako da radi. Znači, najbolesniji može da radi, može da se radi u krevetu, jer ide se samo u tri puta ovaj, kako se zove, okretanje zglobova, svakog zgloba u jednom pravcu i drugom. Tako da, uvek postoji mogućnost da se mi razumemo kroz fizičku aktivnost, mi se punimo. Znači, evo, Nemanja, samo da ti kažem, staviš nekog u krevet. Zdravog čovjeka. Staviš 3 dana u krevetu, da ne ustaje, sve da obavi u krevetu, da jede u krevetu sve, a ne mora, samo ga staviš. Za 3 dana neće moći da ustane iz kreveta. Koliko je nama važno kretanje, mi smo biće koje treba da se kreće. I tako pokrećemo energiju u nama i kako da kažem, treba da se krećemo, to nam je ovaj, ono što nam čini i zdravlje i ravnotežu našem organizmu. Evo ja bih još dodao, ljudi zanemaruju izlaz energije, znači imamo ulaz energije, ali bitan je izlaz, a to se najčešće postiže time što se bosim nogama hoda po zemlji. Što je takozvano to uzemljenje, preporučujem okay. Što češće kada ste pod stresom samo na zemlju bosih nogu, yes, malo yes. Šetnije, yes, u prirodi divno. To je još bolje. Jeste, po travi, divno. Jeste, na zemlji. Jer morate izaći taj negativni energetski potencijal, ostaće u telu i strpit će vas. Sagoreće će vas prosto. Yes. I onda mora to odmesti. U suštini jako je važna veza sa prirodom. Da se mi razumemo svako ko ima životinu i koje je mazi, on je opet u vezi sa prirodom. Znači, spaja se sa zemljom preko životinje. Slažem se. Dakle, zato su jako, recimo, pozitivno osjećate kako izvlači negativnu energiju životinje iz vas. Zato što ona je direktno povezana sa zemljom. Tako da, u suštini, čovjek treba da voli prirodu, da je poštuje, da uživa u njoj, vidi lepotu, i da je čuva. Dobro, evo, osvešćavamo malo narod, nadam se da ćemo se okrenuti nazad prirodi, što inače i u DNK kodu naših naroda. Ostalo, nekako su nam oduzeli prirodu, ali povratit ćemo. Ne može nikada nam je oduzeti. To je istina, ne može nikada nam je oduzeti. Da odeš sada, bilo gde, i da staviš ruku na bilo koje drvo, ti si se konektovao. Sa prirodom, celom. Sam gori avatar iz filmu. Ozbiljno ti kažem. Znaš, neke stvari treba dobro da gledamo. Mi, nažalost, gledamo one ružne stvari, pa se uvatimo za te ružne stvari. Ali zaista treba da shvatimo da smo svi ovdje. Pa evo samo ako gledaš koliko smo povezani poljom. Ti i ja smo sada udaljeni, ali naša polja se prožimaju. I gledalce, naravno. Da. Jasno. Tvoja glavna, ajde kažemo, glavna pomoćna struka jeste bilje. To bi trebalo imati cijelu emisiju, samo govoriti o bilju i više jedne emisije, ali hajde da probamo koliko toliko ukratko da objasnimo tu široku temu. Pa ja ću ovako reći, prvo, nisam ja izabrala, bilje izabralo mene, ja to uvek kažem. Ja ga koristim jako dugo za sebe, za svoju porodicu. U jednom momentu sam počela da ga koristim palijativnoj nezi sa jako teškim pacijentima, teško bolesnim ljudima. I počela sam da ga koristim samo iz jednog razloga, hajde da probam makar da ih opustim pre spavanja, da mogu dobro da spavaju. To je u nezi baš korišteno, da mogu da spavaju, da jednostavno, što kaže, malo odmore više, nisu mogli spavati. I onda su počela da se dešavaju čudne stvari, ja sam to radila sa takozvanom, što sam nazvala, mini kupka, sa čajem. Znači, jednostavno sam prebrisala cijelo telo toplim čajem, ušuškala pacijenta, izmasirala stopala i stavila ga da spava. Sutra se desila
sasvim jedna druga priča. I to je početak moj gde sam počela da koristim bilje, da vidim fantastičan efekat, brz efekat bilje. Jer sledeći dan osoba je bila naspavana, do tada nije mogla spavati, bez apetita, vrlo iscrpljena, bleda, žuta, što bi rekli, sutra je druga priča bila. Znači, nasmejana, vratio se apetit, ja nisam jednostavno mogla u prvi moment da shvatim da može nešto da ima tako brz efekt. I od tada koristim redovno negovanje ovaj, biljne kupke, mini. Znači, to se radi u krevetu, nema ono kuka ovaj, kadi, ali ima jako brz efekt. I to koristi majčinu dušicu i druge biljke, zavisno od toga šta je potrebno. Reci nam, barem za neka opšta stanja. Pa recimo za to, recimo da se vrati ta biljna mini kupka ovaj, od majčine dušice, ona se radi za jačanje imuniteta, to sam primetila, znači jača imunitet, opušta organizam, donosi jedan jako miran san, stimuliše organizam na bržu proizvodnju krvnih elemenata i vraća apetit. Da. Vraća se apetit, onaj koji je iscrpljen izuzetno, nema malaksao, nema apetita i to vraća apetit. I to za vrlo kratko. Samo čajem da se mažemo. Da, napravi se koncentracija, ovaj, napravi se recimo, uzme se na jednu, ajde recimo litru vode, stavi se, to se mora prokuvati, znači to se ne pije, to je za kupu. Znači, stavi se recimo 5 kašika majčine dušice u litru vode, stavi zajedno da se prokuva, skine se sa vatre, ovaj, ostavi još malo, možda 5 minuta da malo ostaje tako poklopljeno, posle toga se procedi tako toplim, možete dodati još malo vode do 2 litre, ono, da bude, ovaj, da se može uzeti mali peškir, pomočiti i prebrisati celo telo, ali mora biti toplo, znači što toplije biti, jer naša koža upija tog momenta. Ja to uvek preporučujem da se radi recimo u toploj prostoriji ili recimo ako nekog negujete svog i tako dalje. Ovaj, samo ga vi prebrišete, jel? U krevetu do je i odmah to se ne briše sa kože. Znači koža upija, samo ga prekrijete. I ovaj, izuzetno na efekat ima. Pogotovo kod dece, kod bolesne. Mislim, to ja koristim ne samo kod ovih teških bolesti, nego kod svakog iscrpljenosti usled viroze, usled bilo čega kad dolazi do iscrpljenosti organizma. Tako da, ovaj, odlično, odlično na efekat ima. Sanja, prema što nastavimo, da li želiš možda ostaviti neki kontakt za ljude koji bi te želeli kontaktirati, ili za knjigu, ili za savjet, ili za rad? Može, nema problema, ovaj, hoćeš ti da ostaviš kontakt? Reci slobodno. Pa mogu slobodno da me kontaktiraju na telefon 063-476-554. Mislim da je to najbolji kontakt. Mail. Mogu da mi mail pošalju, mogu da mi pošalju sanja.milosavljevic@gmail.com. I ovaj, ne znam sad ovako. Dobro, da li bi nam još neku biljku možda preporučila? Pa ja ih imam tu par, za koje ljudi baš ne znaju puno, niti ih koriste. Za mene je magična biljka iđirot, koja čuje, uglavnom ljudi nisu čuli, koren iđirota, gde sam ja imala izuzetne rezultate ovaj, baš u popravljanju ozbiljnih stvari organizma. Čisti pankreas, jetru, slezinu, mislim da čisti kompletan lipotok i između ostalog i krv. Samo nikad je ne treba grejati. Iako postoji u recepturama da se pravi hladnim natapanjem pa se posle malo zagreje, ne treba grejati. Evo je samo hladnim natapanjem praviti i pravi izgledate nekakav. Ona se pije samo 6 gutlje dnevno, tako se jedna šolja pravi. Da. Uveče se natopi i, ovaj, i pravi se, ali to je baš ono ko ima, nije ovako da se bez veze pije. Ali ko ima ozbiljne te gobe, zaista može bez problema da pije jedno, bar dve nedelje. Što sam dela kastanjede, ne mogu se tačno sjetiti kako mu ime, toltečkog šamana, da? Gde su oni smatrali da svaka biljka misli, ima svoju inteligenciju, i da čovjek preko biljka stupa u kontakt sa tim nekim višim, nazovimo inteligencijama, koji su biljke samo produžeci. Yeah. Da li biljke misle, da li imaju neku vrstu svesti? Mislim da misle.
I mislim da imaju, mislim da imaju vezu sa nama. Za biljke meni je jako važno jedna stvar, da svaka biljka, bilo šta da je, ima u sebi 5000 aktivnih substanci, najmanje. Ali je stvar u tome šta je lepota između biljaka i nas. Naš organizam uzima samo ono što mu treba, a sve ostalo iz piške izbaci mokrenje. Ostalo iz organizma. I to je ono što sam ja kroz praksu potvrđivala svih ovih godina, da jednostavno organizam uzima ono što mu treba iz čaja. Da se mi razumemo, svaki čaj koji se priprema za najteže obolenje ovdje, ajde tako da kažem, po nekoj kategoriji, ja? I posebno tokom hemioterapije, se priprema za 2 minuta. To je dovoljno. Svi su pili čaj koji se priprema 2 minuta. I iz tog čaja je organizam uzeo najbrže što treba, no, samo ono što mu treba. Tako da možda malo to je drugačije, mi znamo po recepturama, često su me pitali, pa Sanja, za me treba 10 minuta, pa 15 minuta, pa pola sata. Kažem, ne, za 2 minuta napravite čaj i to je to. I slušaju ljudi, pogotovo majke, jer njima odgovara to 2 minuta, imaju poverenje u ta 2 minuta. Evo za kraj da zaokružimo celu temu. Ako je to moguće sada, znači kako se izlečiti od raka, ukratko i generalno kako proći kroz tu hemioterapiju? Pa ovako, prvo, hemioterapija je veoma jaka terapija. Da je čovjek podnese bez bilo kakvih dodataka, bilo kakve detoksikacije, je jako teško. Tako da toplo preporučujem svakome da uradi kompletnu, odnosno tokom lečenja da radi kompletnu detoksikaciju organizma kako bi mogao da podnese terapiju. Jer jako je važno da ta terapija se daje u kontinuitetu, već kad je toliko jaka, ona radi svoj posao, ona uništava te ćelije, samo je nezgodno što uništava i veliki deo zdravih ćelija. Zato su te i posledice kasnije ili su nuspojave veoma neprijatne i tako dalje. Ali može da se prođe. Znači, može da se prođe bez nuspojava, može da se prođe bez posledica kasnijih, odnosno može da se prođe dobro, da čovjek ide na hemioterapiju, da bude aktivan, da se dobro osjeća i da ima održan kvalitet života kao da nije na hemioterapiji. To je moguće. E sada, mislim da je jako važno to obolenje iz svih tokova. Tako ćemo iskreno. Znači, nisam nikad razmišljala ni da li da hemioterapija ili ne. Moje je bilo da omogućim da ona dobro protiče, bez posledica. I to se i dešava. Sljedeća stavka je, što se tiče ishrane, ljudi jako greše. Znači, tokom hemioterapije prelaze na poseban način ishrane. Taj poseban način ishrane uglavnom nije dovoljan kalorijski da bi dao snagu organizmu i pravi se haos. Znači, tokom hemioterapije se mora jesti da bi se organizam i da se pravilno neguje. Jer svaki naš sistem je dotaknut hemioterapijom. Znači, postoji nega svog okoža, postoji nega tela, postoji nega duše, postoji nega misli. Sve to učestvuje u samom izlečenju i konačnom onom rezultatu gde ćemo svi biti zadovoljni. Znači, i onaj čovjek koji je oboleo i onaj koji ga leči, lekar komplet i na kraju ljudi koji učestvuju kao ja u celoj toj priči. Znači, to je nešto što ja toplo preporučujem da se to zaokruži. I može sve zajedno da ide i može sve dobro da ide. I dobri su rezultati. Sanja, hvala vam na ovom izlaganju. Hvala vama, Nemanja. Kude potrebe, nastavit ću. Hvala. Poštovani gledalci, hvala vam puno na pažnji. Do sljedećeg puta. Bog sa vama.